Pozdrav, dragi moji, Dragana je ovde. Još jedan video koji dugujem dosta dugo i istino da ne radim još 100 stvari, ja bih snimala svaki dan, ali eto, obaveze, edukacije i tako. No, danas ćemo pričati o prihvatanju razlika kod partnera. Mnogi ljudi se nalaze u vezama ili brakovima u kojima žele da ostanu zato što vole svoga partnera. Ali samo kada bi on promenio ovo ili ono, bilo bi sve idealno. Tako da je pravo pitanje ovog videa da li treba naći način da se partner promeni ili treba prihvatiti stvari koje nam ne odgovaraju i kako to učiniti. Prvo što moram da podvučem je da će se ono što treba da uradite razlikovati u odnosu na ono šta vi želite od svoga partnera. Ja ću granicu povući kod toga da li vi želite sa njime nešto zaista veliko i ozbiljno, brak, suživot, decu itd., ili želite samo zabavljanje sa njime. Zato što ako ste tu samo da se zabavljate, nema smisla da gušite vezu prohtevima. Zabavljanje podrazumeva zabavu, a ne prilagođavanje. Prihvatanje razlika i menjanje partnera ima smisla samo ako je to taj jedan partner za čitav život. Ljudi su često skloni da prilagođavaju svoje veze sebi, čak i ako unapred znaju da to nije posljednja osoba sa kojom žele da završe. A kada razmislite, to je bespotrebno. Ako je to neko sa kime vam je lepo i zabavno, i samo to, forsirajte zabavu i ne komplikujte da vam postane još bolje. A ako je to sa druge strane neko ko vam se čini kao dobar kandidat i za sve drugo, ali sve, pa čak i rađanje dece koje će vas vezati za tu osobu za uvek, jel tako? Onda je dobro da pokušate da napravite sebi najbolji moguć habitat, okruženje. E, a sada da vam pomognem da odredite i da li je osoba ispred vas prava osoba za suživot i sve ostalo. Pojednostavljena verzija bi bila da treba da budete kompatibilni, treba da imate iste vrednosti i ciljeve u životu. Međutim, prava verzija koju bih ja predložila pri izboru budućeg partnera za suživot se oslanja na takozvani Big Five Personality Traits, što zapravo se prevodi kao pet velikih osobina ličnosti. Među tim osobinama se podrazumeva da budete kompatibilni u smislu toga da li ste ekstrovert ili introvert, da li ste otvoreni za nova iskustva ili niste, da li ste plašljivi ili hrabri, vredni ili lenji i da li ste saradljivi ili ne. Bilo bi dobro da se ove osobine podudare sa osobinama vašeg partnera, zato što bi moglo biti prilično naporno održavati odnose u kojima niste podudarni po ovim pitanjima. Evo primjera radi. Sve i da ste ludi za nekim ko je ekstrovert, a vi ste introvert, i da želite da ostanete zauvek sa njim, zamislite kako će to izgledati na duge staze. Ekstroverti imaju potrebu da se izlažu ljudima i da budu u interakciji sa ljudima, dok introverti imaju potrebu da se osamljuju i da uživaju u svojim usamljeničkim aktivnostima i mislima. I da se razumemo, nijedno nije bolje ili gore, samo su različiti. Kaže se da se ekstroverti napajaju s polja, a introverti iznutra. Međutim, koliko god da ste impresionirani tom osobom, a verovatnije je da ste zapravo impresionirani onim delom njene ličnosti za koju mislite da vama nedostaje i zbog toga veličate tu osobinu. Mislim, ja bih rekla da vam je to egzotično. Uglavnom, koliko god da ste impresionirani tom osobom, na duge staze ona će početi da vam smeta. Ekstrovert nikada neće do kraja razumeti introvertovu potrebu da bude sam, dok introvert neće razumeti ekstrovertovu potrebu da bude okružen ljudima. Ovaj prvi će pre ili kasnije za ovog drugog početi da misli da je dosadan, dok će ovaj drugi za ovog prvog početi da misli da je površan. I tako vam je i sa svim ostalim ovim osobinama koje sam navela. Na duge staze doći će do potpunog nerazumevanja partnerovih potreba i sudara oko istih, što će za posljedicu imati optuživanje partnera da je ovakav ili onakav. Tako vam je i sa osobinama koje deluju komplementarno, to jest koje se nadopunjuju. Naprimjer, može vam delovati da će nekome ko nije baš hrabar prijati neko ko je jako hrabar, a u stvari će ga samo kasnije frustrirati svi zahtjevi koje ovaj hrabriša postavlja pred njega, dok će ovog hrabroga frustrirati
prenemaganje ovog zeke. Zato još jednom, ako već želite da prihvatite razlike svoga partnera, prvo čekirajte da li je on toga vredan. Na način da li je on ta jedna osoba sa kojom bi voljeli da provedete život. A to ćete uraditi tako što ćete proveriti ove osobine i da li ste prema njima podudarni. Zato što koliko god da ste zaljubljeni, mi ovdje pričamo o ostatku života, a život donosi razne nedaće i bilo bi vam bolje da je što više stvari već unapred dobro. Zato što manje kompromisa morate da pravite, bit ćete sretniji u vezi, to je to. Uglavnom, kada ste to utvrdili, sada dolaze na red ostale razlike i praktično samo jedan kriterijum na osnovu kojeg bi trebalo da ih prihvatite. A to je da li od razlika koje nudi ta osoba vi postajete bolji. Gledajte ovako, ova naša sjajna sprava mozak se brzo umori od istih stvari. Ako pronađete osobu zbog koje vam savršeno odgovara, ali vas ne pokreće, veoma brzo će vam postati dosadna. Mi kao vrsta nemamo izbora nego da stalno napredujemo i rastemo, zato što stagnacija znači da mi stojimo na mestu, dok se okolnosti oko nas menjaju i često postaju sve kompleksnije. To nas dovodi u opasnost, zato što nas može zateći nespremne. Zato je nama prirodno da uvek tražimo ljude, stvari i situacije uz koje ćemo napredovati. E sada, napredovanje se ne očitava uvek u tome da napredujete na poslu ili više učite, nego i u tome da savladate nove izazove. To vas čini agilnijima, sposobnijima, jačima itd. I to bi u prevedenom značenju bilo da vaš partner uvek mora biti izazov, da biste vi postali bolji uz njega. To je vaša prirodna potreba i zato je to najvažniji kriterijum kod prihvatanja partnerovih osobina koje možda želite da promenite. Da li vi zahvaljujući tim njegovim osobinama postajete bolji i jači i napredujete? Eli, ovdje imamo jednu kvakicu koja je dobro opisana u onome što me ne ubije, to me ojača. To bi značilo da bi se moglo postati bolji i pored nekoga ko nas zlostavlja. Ako je to fizički, naučit ćemo da se krijemo bolje. Ako je to emocionalno, naučit ćemo da gasimo svoje bolne emocije. Ali da li je to to o čemu ja pričam? Ipak nije. I ovdje morate da napravite distinkciju između te dve stvari. Rasta zbog koga napredujete i rasta zbog koga se osjećate loše, čak i kada napredujete. Jer od rasta treba da se osjećate bolje, a ne gore. Na kraju krajeva, ako ste vi već prihvatili razlike, promenili se i porasli, a ta osoba i dalje radi nešto što vas čini očajnim i frustrira, napustite tu vezu. To više nije u pitanju prihvatanje razlika, nego nemogućnost da se one prevaziđu. Kako ono kažu na sudu, razišli su se zbog nepomirljivih razlika. I sada lepši deo ovog videa konačno, kako da prihvatite razlike svoga partnera. Ovako, pokrenite nešto što se zove pozitivna iluzija sa svojim partnerom. To bi značilo da bukvalno koliko je god to moguće ignorišete ono što vam se ne sviđa, a da se fokusirate na ono što vam se sviđa. Realno, ako nije neophodno, ne morate da se prilagođavate po svakom pitanju. Nekada je dovoljno da ostavite svog partnera da bude svoj, šta god on voleo da radi, a da vi svoj fokus prebacite sa toga što vas gnjavi na ono što vam se ipak dopada kod njega. To vam je kao da imate ružnu vazu u ćošku sobe. Soba je i dalje divna i uvek možete da gledate u lep kauč kroz prozor, da se pokrijete prijatnim čebencetom. Ako vam vaza ne smeta, zašto biste stalno zurili u nju? Ostavite je tamo u ćošku ako ne zapinjete baš za nju. Zatim postanite intimniji sa partnerom. Puno se mazite. I ovo služi tome da se povežete sa partnerom. I zbog toga bavite vašom ljubavlju, a ne vašim razlikama. I dalje naglašavam da je bitno da su one važne stvari slične, zato što je onda vredno prihvatiti razlike svoga partnera. Ali na ovaj način se povećava bliskost i naklonost ka partneru. Također, ako možete, imajte seks često, zato što će vas on povezati.
I ne pričamo o seksu kao rekreaciji, nego o tome da se pri tom činu luče razni hormoni koji pomažu da se povežemo sa partnerom. Kod prihvatanja razlika pomaže i da razvijete empatiju, što bi bilo razumevanje zašto partner ima potrebu da radi neke stvari i saosećanje kada su te stvari glupave, ali njemu znače. Ako vama i vašoj porodici, to jest zajednici, ne škode, što bi se sekirali oko njih? Jednostavno budite empatičniji prema njemu i prema vašoj zajednici i prihvatit ćete prirodno njegove male kerefeke. I sledeće je kontrolišite svoje emocije. To je takođe dobra stvar. Zato što vi možda osjećate ljutnju zbog nečega što vaš partner radi, a to vam ne ide na korist. Postoje ozbiljne tehnike kako da kontrolišete svoje emocije, tako da ja neću sada o tome, nego u nekom narednom videu, ali za sada vam predlažem da samo ne ispoljavate to što osjećate. Znači, ako se ljutite zato što partner nešto radi, probajte da suzbijete tu ljutnju u sebi. Još jednom, radi se o stvarima koje vam ne škode. Možete da probate da se okrenete nečemu drugome što će vam preokupirati misli ili vas oraspoložiti. Ali opet, ima tehnika koja ovo rade uspešno. Važno je da svoje iracionalne emocije, koje su još jednom možda preterane zbog toga što partner radi nešto što vama ne škodi ni na koji način, da njih potisnete i iskontrolišete. Zašto bi vi po nekome sipali svoje nervoze samo zato što on nije idealan? Na kraju krajeva, vi uvek možete da odlučite da volite te njegove male mane. Zapravo stvari koje ste vi proglasili za mane. I konačno, radite nove stvari zajedno. Sitnice, ali nove. To će vam drajvati mozak da razmišljate o novim stvarima, da budete uzbuđeni, zabavljeni i zaintrigirani, a da se ne bavite stvarima koje vam se ne dopadaju. Šetajte novim stazama zajedno, igrajte igre koje do sada niste igrali, idite na izlet, radite nešto zajedno, probajte nove stvari. I vidjet ćete, razlike koje ste do sada doživljavali kao velike će samo potonuti u nove zabave i iskustva koje ste zajedno stvorili.